Radio Beograd 2. Program kulture i umetnosti. Poštovani slušalci, u narednih sat vremena u maloj sali Kolarčeve zadužbine održava se pesničko veče Radmire Lazić kao deo programskog ciklusa Poezija uživo, Radio Beograda 2 i zadužbine Ilije Milosavljevića Kolarca. Sledi direktan prenos. Na početku reč Ane Vukmanović, urednice tribinskog programa Kolarčeve zadužbine. Dobro veče. Dobrodošli u Kolarčevu zadužbinu i dobrodošli na talase Radio Beograda 2 u direktan prenos još jedne poezije uživo, večeri Radmile Lazić. Na početku će vam se obratiti Sanja Milić, zamenica glavnog i odgovornog urednika Radio Beograda 2, čija je poezija uživo ideja. I hvala vam još jednom što ste došli, nadam se da ćete uživati. Mala jedna ispravka, poezija uživo je ideja Radomana Kanjevca, a ja ovde zajedno sa njim i sa Sonjom Milovanović i sa vama radim ovo jednomesečno. Dame i gospodo, dobroveče, dobrodošli na veče Radmile Lazić. Mi koji poeziju ne pišemo, nego je samo čitamo i slušamo, ponekad mislimo da je pesnik hrabar zbog teme kojom se bavi, zbog leksike koju upotrebljava, pogotovo ako je ona provokativna. Mislimo da je hrabar ako je žrtvovao nešto u svom životu da bi mogao da piše, da objavljuje. A meni se od oktobra kad smo ovo počeli da radimo do danas čini da je nekako u stvari najveća hrabrost pesnika da uživo pred nama, pred našim očima, za naše uši, govori svoje stihove. U svakoj prilici, šta god da se desilo, šta god da je pokvarilo njegove planove, mislim da je to najveća hrabrost. Među knjigama Radmile Lazić lično najviše volim Zimogrozicu i Dorothy Parker Blues. Mi se nismo dogovarale, Rada je sama pravila izbor onoga što će večeras čitati. Ja uopšte ne sumnjam da će to biti za ovu priliku najprimerenije. U jednom trenutku ćemo promeniti plan, nemojte da se iznenadite, zato što naša gošća veruje da neke pesme treba da se govore sedeći, a druge treba da se govore stojeći. Rado, drago mi je što ste tu, izvolite. Hvala. Ja ću najprije čitati malo blaže pesme, ja ih nazivam elegičnim. Sad, nažalost, neke od njih, pa baš i ova prva, je duga, ali nadam se da vas neću udaviti, kasnije će biti kraće. Pa sada na početku, verujem, imate strpljenje. Metafizika sumraka. Prekasno je da ičemu učim srce. Najzust znam azbuku patnje. Proveravam uživo. Život zna više od Sibile. Vreme je stalo. Kakvo blaženstvo i u proticanju. Stvarnost podsjeća na umoljičan džemper. Ovo su stihovi. Život ipak šepa, poput kakve uboge devojke koja bi da se dobro uda, iako u srcu nosi ožiljke uspomena, životopis vatre i vode. To su te zaludne i bolne zalihe sa kojima se polazi na dug i neizvestan put koji je naša lična otadžbina, na koju svačija noga stupa kao čizma. Od Kajina starija je svaka patnja, pa i ova koja je kao rođaka iz daleka došla na tri dana, a ostala, raskomotila se, zauzela svaki kutak. O odlasku ni da bekne. Vreme čuda je za nama, vreme građenja kula, rajskih i ovozemaljskih vrtova, iz čitanki i stihova, takozvana grčka sreća čeka nas tamo gde nikada nećemo stići. Zato napoj cveće i srce iz istog krčaga ako ikako možeš. Vreme ne presahnjuje niti ubrzava korak, kako vele. Vreme guta sopstvene slike kao sopstvenu decu. Znaj,
neće ti pomoći nikakvo navlačenje organa na glavu, makar te pod njim čekalo drago telo, nikakvo stavljanje voska uši, sirenina pesma bit će deo tvog urlika. Rođeni srećni i manje srećni, umiru pre smrti svojih tela, vlastito lice noseći kao tuđu odeću, poput likova sa slika Hieronimusa Boša. Onaj ko je napisao nebo, zemlju, more, a naročito ko je napisao sneg i snove, mesečeve mene, boje lišća, naša lica, dalek se čini i hladan kao severni pol. Ne zovi to nihilizmom, ni bogohuljenjem. Pogrešna sintaksa, loša dikcija beše stvaranje sveta. Toliko je jabuka razdora bačeno među nas, da će se jedna dokotrljati i do tvojih nogu. Možda baš onda kada budeš skupio letinu, sveo račune, kada budeš zabacio ruke iznad glave, terajući uvis kolutove dima i sanje. Mrtvorođene bit će tvoje želje, udovička svaka nada, a ljubavi nikoliko da namažeš na krišku hleba. Ispovest. Nisam spasla puža, crva, čoveka, ali nisam ni zgazila. Nisam uvek govorila istinu, ali nisam ni lagala. Nisam dovoljno volela druge, ali nisam ni sebe volela uvek. Radost poznajem iz viđenja, ali tuga mi je mila sestrica. Dobrotu sretoh na putu, uboga starica, poštapa se obećanom besmrtnošću. Nadu odvezoše pogrebnim kolima, nikoga ne beše u pratnji da pusti suzu. Osadoh sama pred Bogom, da baulja mislinim, da pipam u mraku mucajući. Konačne slike. Više nema iznenađenja, živimo od viđenih slika, od nataloženog sećanja, od bivše prisnosti. Smrt stanuje u susedstvu i može svaki čas banuti. Sažvakali smo sve priče o nebeskom carstvu i sada je mir u nama prostrt poput tepiha po kome gazimo neprimećujući uzbuđenje šara. Već danima pada sneg, čas veje, čas sipi, kao šećer iz probušene kese. Ili pahulje lete kao konfete. Svetlucka ispod uličnih svetiljki kao riblje krljušti, kao srebrne šljokice sa novogodišnje haljine lepotice. S ove strane prozora sve spava. Odeće po foteljama, ostaci večere na stolu, oglodane reči popadale okolo, samo mnemozina štrikali štrika. Kada prebaciš ruku preko mene u snu, još neko vreme neću zaspati, preslišavaću se ko sam. Da li ona koja leži ovde, daleka poput pučine, ili ona koja poljem luta, sa naramkom cveća u naručju, ili ona koja tebi trči u susret sve brže i brže, da znam ujutru koja od nas nedostaje. Zimogrozica. Kod mene nema mira i spokoja, samo vrućica ili zimogrozica, od kojih telo hvata drhtavica. Drobim se i osipam. Dušem je kaput moljcima izgrižen, zemaljskom sam solju osoljena. Previše je i malo svega. Bejah zagrcnuta sopstvenom srećom, kao dojenče majčinim mlekom, i bejah kocka leda u čaši koju je držala nepoznata ruka. Sada glavu savijam prema srcu kao ždrebica nad prazne jasle. Nema većeg poraza nego biti bez uzdaha. Antropomorfni ormar po Salvadoru Daliju. Verovatno se sećate svi te slike. Više nema mesta.
Prepuni smo kao ormari, ono što smo slagali red po red, zavijali, pakovali, previjali na rane, ono što smo kačili na kuke, ređali na vešalice. Zimske želje, letnje snove, sunčeve zalaske, snežne vrhove, tvoje, moje, uzdahe, jecaje, sad ispremeštano leži ovde, onde, zaboravljeno, skinuto u žurbi, bačeno u ćoše, okrenuto na opačke, ono neophodno i ono manje važno, nabacano jedno preko drugog sad je, i okraćalo, i tesno, i skrojeno po meri. Izbledelo i šljašteće tu je, slomljeno Adamovo rebarce, otkinuto anđelsko krilo, krzno ljubavi i ljubav s flekom, prstenje, češljevi, duhovi, moljci. Niko se tu više ne može snaći, gde se delo, prevrni, pomeri, izgubljeno, pa u zagrljaj vraćeno. Leluja paučina, miš gricka, leptir širi krila, trn u oku, more na izdisaju, dan, noć, voli, ne voli, izbaci, ubaci, daj, uzmi, ovo na hemijsko, ovo Luciferu, ovo ciganki, a ovo nikako. Nabori žudnje, isprano srce, plačni muslin, ariadnine niti, pridevske čipkice, aoristi, rečenice, restlovi, krljušti reči, iz fioka vire vise obamrli večni, cure, kaplju, liju suze, liju slasti, sline sati, život iznošeni. Pospremanje. Pokosila sam oko kuće gnev i prkos, pomela po sebi tuđe tragove, tuđa tumaranja. Tavanicu i nepca opajala sam od maštanja, izbacila stare stvari, staru ljubav, zlu vešticu proterala kroz odžak. Plaćeno i preplaćeno uzdasima bacila sam na đubre, potkresala drevne ruže, opšta mesta, sela, prekrstila noge i ruke, zamanjkalo mi sebe, zamanjkalo mi neba. Desanka Maksimović ima knjigu, a i pesmu Nemam više vremena, a ja imam pesmu Nemam, ništa više ne moram. To, nažalost, kritičari nisu primetili, a moglo bi se i filozofski razmatrati. Odavno se moja radost ne preliva preko vrča, a ni tuga ne opseda moj prag. Se dokosi sneg, posuje moju glavu, ne na tren. Odbacila sam sa sebe dosta lista i latica, ali i dovoljno bubica, crva, gnjida. Nisam postala vrt u žalosti. Samo sam isključila sva zvona za uzbunu, ne očekujem udar groma, ni mećave koje bi me zavejale, kao ni po tabanima požare. Ne režim više i ne ričem, svukla sam lavlju kožu, kao more u zatonu ćutim plimu i oseku. Maćehinske dane poslala sam na letu, da sperem sa sebe nezasitu čežnju i pomrčinu u koju se upletoh kao paukovu mrežu. Ljubavnu škrinju ispraznila sam od ljubavnih prnja, kupovala za groš, dala badava, purpurnu rizu spakovanu na dnu, trampiću za istu, a možda i neću. Ništa više ne moram, na ruševinama mogu da sedim kao vrana na gumnu, a mogu i da zidam novu kulu u vazduhu, nestajući stopalom na žar. Iz anamneze. Klupa u parku, zelena, davno ofarbana. Na njoj sedi devojčica, u lakoj letnjoj haljenici. Cipele i soknice na nogama, zamahuje njima. Nedaleko od nje lopta, za nju ne mari. Rukama se čvrsto drži za klupu. Sunce joj pilji u oči, ona se ne pomera. Tek pogleduje golubove i vrapce što pred nju sleću uz leću. Malo dalje tutnje vozovi, prolaze. Ona sedi i čeka, tako joj je rečeno. Svaki ju je video, pojedna takva bila i u svačijem životu. Ova ima moju boju kose i očiju, moj mladež na obrazu, još sedi tamo. Tutnje vozovi kao godine prolaze.
ona čeka jer joj je tako rečeno. Niko po nju ne dolazi i ne vraća se niko, ni ja je ne uzimam za ruku, kao što ni mene ne uzima niko. Ona druga. Dok čitam crne hronike, međunamerno ili slučajno ubijenima, među nestalima ili samo ubijenima, tražim tvoje ime. Dok na TV-u obaveštavaju o teškim saobraćajnim nesrećama, o požarima, poplavama i sličnim katastrofama, zamišljam da si među nesrećenima. Kad god telefon zazvoni u nevreme, kad vidim poštara sa telegramom u ruci, kad god čujem tužna vest, pomislim, izgovorit će tvoje ime. U čituljama priviđe mi se tvoj lik. Na nadgrobnim pločama toliko ti je sličnih. Na svakoj samrtničkoj postelji ležiš ti. U ogledalu vidim tvoje lice. Posle toliko smrti, toliko umiranja, nemoguće da si živa. Iako smrt nije zgoditak na lutriji, kako dobitnik nisi ti? Moja mala crna haljina čeka da je obučem. Nekad je služila za svečane izlaske, sada vreba ovakve prilike. Stavit ću i crni veo ako treba i stati uz najbliže žalošćene, najdraža za života, najdraža pokojnica. Samo da budem obaveštena, da saznam na vreme, da ne otputujem nikuda, da budem na licu mesta, kada bude padala poslednja grudva zemlje, život da uzmem u svoje ruke i odložim ga na stranu, kao dete. Ja, turistkinja u službi večnosti, što pod tuđim imenom živi, osjećam zemlju na kapcima. E sad nekoliko ljubavnih. Ili takozvanih ljubavnih. Dirni me. Dirni me i dirnućeš čičak suvi, ne vlagu jutra ili večeri, niti žižak što prlji jagodice prstiju. Neće ti se jegulje izmigoljiti između dlanova, niti ću se kao mačka sklupčati očekujući milovanja. Pokorna kao zrno pirinča u tanjiru nikada nisam bila. Pa zašto bih sada, kada nisi više u meni ni plamen, ni ugarak? Istina, duša nema ograničenja. Ali ni ono što zovemo telo ne završava se kožom da bi žudelo za milovanjem bez pokrića. I ono bi da se izliji sebe samog, možda u drugo telo ili vreme, ne gubeći sebe. Kao što reka kada se u drugu uliva sobom nosi pesak i mulj, a u srcu isprane glečere i sećanje na svaku nogu koja u nju zagazi, na svako lice koje se u njoj ogleda. O mili moj, tek oprljena bejah, da bih na lomači te ljubavi sagorela. Ovu koja govori iz muškog glasa ću posle. Urušavanje. Šta je ostalo od tebe? Oplata, kreč, zidovi što se krune, naprsle grede, pod koji ne može da izdrži moju težinu, stopala nutrinu, krckaš i škripiš, ječiš pri svakom mom pokretu. Oprosti, ne umem da hodam na prstima, ne umem da hodam na rukama, da dubim na glavi, da lebdim i lepršam. Potrebno je više od krila da se odvojim od tela. Priznajem, tapkam u mestu, ali ne zadugo. Od zmijskog sam soka i kad milim, žalac bacam. Nadahnjuje me boja tvoga lica, boja uprljanog zida, loše opranog veša. Hoćeš tanjirić mleka? Ali nema više. Nema. Nema kuće, nema krova. Oduvala sam ga. Oduvala tvoju rukotvorinu, tvoje remek-delo ljubavi i čarobnjaštva. Dizano, spuštano po tvojoj meri, kao sečivo nad mojom glavom. Sad je i posljednji crep spao, skljokao ti se na glavu odrubljenu. I ja nebo vidim, obećanu zemlju, ali tražiti te tamo neću. Kako je tamo?
Odsutnosti moja, kako je tamo? Među neznanima, crvima, krticama, zmijama. Ploviš li velikim vodama? Razgovaraš li sa bogovima? Sa onim s kojima bih, s kojim si bio na ti, ja se posvadih, kada uze tebe tebi. Ali pošteđen si, mili, ovo je vreme bez oh i ah, pošteđen si za bol i strah i za rastanak svaki. Negostoljubiv postao je svet, glineni postali su ljudi, njihove reči krpe, njima nam vežu oči, otiru suze i krv. Ovde je svako izgubio nekog, a nekog je i zavoleo. Makovi još svetaju u krvi i kupine zru krupne kao tvoje oko. Sve češće gavran mi kljuca u okno, kose crne kao zift. Neodoljiv kao ti, zove me tamo, napravi mi mesto. Ja sam tebi među rebrima odavno napravila gnezdo. Sad i ne znam da li da čitam ovu iz muškog lica. Možda samo da bi malo promenila pogled na ljubav. Znači, tu gde si nameravala, dobar početak rečenice zove se pesma, tu gde si nameravala da držiš psa, ali nisi se još bila odlučila za rasu, tu gde si htela da napraviš staklenu baštu sa nevenima i lalama i želela kada se probudiš da pod prozorom ugledaš belu brezu. Tu gde se sunce stalno premešta ovde tamo, kao da ga mori nesanica. Tu gde uvek duva promaja i najmanji vetar pripija ti haljinu uz butine. Tu gde gola istrčavaš da obesiš ili skineš peškir. Tu gde si čitavo leto znojno sedela u pletenoj stolici, čekajući me kao kasnelo godišnje doba. Tu gde si jednom opsovala, jednom razbila čašu, jednom me stisla svojim nogama. Tu gde si rešila da ni zbog koga više nećeš zaplakati i da poeziju nikad nećeš ostaviti, zato što je svi ostavljaju. Tu gde noć nikad nije stizala, jer je hiljade sveća gorelo sa neba iz četvrti kao na rođendanskoj torti ili na bogosluženju. Tu gde sam ti rekao da imaš sve što ja volim, Mariju Kalas, Karuza, tu gde si mi raskopčala košulju i podmetnula usne, tu gde sam bio lako osvojiv, tu si rekla dosta mi je da sam jaka, da sam jaka, zato što su drugi slabi, hoću da sam slaba i ja. Tu gde si napisala, volela bih da sam za tebe rasla, tu na vrhu svih bregova, na onoj tački gde se ništa ne traži, sve podrazumeva, a ništa ne prašta. Tu gde si mislila da zavežeš svog psa, obreo sam se ja. Samo šta me to sprečava da zalajem i zavrtim repom, ni sam ne znam. Zadovoljstva. Nekoliko stihova, nekoliko reda kao stihovima, nekoliko gutljaja, nečeg gustog i gorkog niz grlo, veče što spušta svoje umorno telo, sećanje, tišina, jedva čujno tik takanje, još samo da padne letnji pljusak, ležati uz nečiji pupak, o da. Ja mislim da je bilo dosta. Jesmo još kod sledećih pesama ili? Pa da, sada bih mogla da pređem. Sada će poštovani slušalci naša pesnikinja da stane za govornicu. Moram da objasnim ljudima koji su uz radio aparate šta se ovde dešava. Da. I da čita pesme, takozvane stajaće, ali možemo tako kažem. Šalim se, naravno. Ovo je Radio Beograd 2, program Poezija uživo, veče Radmile Lasić.
Sad ću pročitati tri pesme koje smatram svojim ličnom kartom. Žensko pismo. Neću da budem poslušna i krotka, mazna kao mačka, privržena kao pseto, sa stomakom do zuba, sa rukama u testu, sa licem od brašna, sa srcem ugljenom i njegovom rukom na mojoj zadnjici. Neću da budem zastavica dobrodošlica na njegovom kućnom pragu. Ni zmija čuvar kuće pod tim pragom, ni zmija ni Eva iz priče o postanju. Neću da hodam između vrata i prozora, da osluškujem i razabiram korake od noćnih šumova. Neću da pratim olovno pomeranje kazaljki ni padanje zvezda da bi se on pijan zaglibio u mene kao slon. Neću da budem udenuta goblen bodom u porodičnu sliku kraj kamina s klupčićima dece, u vrtu s kučićima dece. Pa ja kao hlade drvo, pa ja kao zimski pejzaž, statueta pod snegom, u venčanici s naborima i volanima, odleteću u nebu. Aleluja, aleluja. Neću mladoženju, hoću sedu kosu, hoću grbu i kotaricu, pa da krenem u šumu, da berem jagode i skupljam suvarke, da je već sve za mnom i osmeh onog mladića tada tako drag i ničim zamenjiv. Ova je pesma napisana 1988. A ova 1986. znači pre nje. Psalam. Blagoslovena mašina za pranje veša, posuđa i ostali kućni aparati u ispravnom stanju. Vodovod i kanalizacija, uredna stolica. Gradski saobraćaj i gospođa čistoća. Blagosloveni kiše i vetar, zanatlije, taksisti, trgovci, novac. Javna kupatila i narodne kuhinje. Vrtlari i vidari mojih draži, grobari. Sve što je na usluzi, blagosloveno ustima, nozi, ruci, zemlji. Blagosloveni pokvareni telefoni, izgubljene adrese, pronađeni kišobrani, blagosloveni bivši prijatelji i ovdašnji neprijatelji, dužni i sužnji, i ti, moj Dragane, moja Euridiko. Blagosloveni oni sportovi koji mi ne pođeše za rukom i društvene igre koje ne naučih. Blagoslovene nepripitomljene životinje, ptice izletele iz kaveza, prazni kavezi i ti, srce moje, ispražnjeni dućanu. Sve oskudice i nestašice blagoslovene, što mi podariste svoje minute i sate, da zamišljam i gatam, kao ciganka na sred druma, za svaku reč zalažući svih 56 kilograma mesa sa kostima. Možda imam još neki kilogram više. Ali je pesma napisana davno. I takve pesme pišem. To je pesma iz Dorothy Parker Blues, znači negde 2003. četvrta. Trebalo bi da imam novog ljubavnika, ovog da se ratosiljam kao konzerve koji istekao rok upotrebe. Trebalo bi brza kola da vozim, kroz prozor kosa da mi viori, kao kod kakve Rozamunde što na konju jezdi. Takve pesme pišem. Trebalo bi do podne da spavam, da se izležavam na širokom krevetu kao poleglo žito po majčici zemlji. Trebalo bi da ne marim za vreme, da ne kaskam, da ne žurim, da ispijam dan za danom do dna na iskap, noć po noć kao cigaretu za cigaretom, pa opuške pod potpeticu. Reči na žar, vrućicu u pesme. Takve pesme pišem. Trebalo bi usku haljinu da nosim, ramena krznom da ogrćem, na visoke štikle da se penjem, da se nafrakam i na kinđurim kao božićnja jelka, da me ne prepozna ni rođena majka. Trebalo bi da sam vedra, nasmejana, zavodljiva, da pevam i plešem do tri izjutra, da sam svesna svojih ženskih draži, kad mi kakav pastuv priđe. Takve pesme pišem. Trebalo bi da me ne dotiču žaoke,
bodlje, bumbara i osa, maramicom kao kap znoja sa čela, da obrišem svaku boru, brigu. Trebalo bi da imam dovoljno love za kiriju, porez i još pride. Lova dobro dođe kad ponestane ostaloga, kad zature se poljupci, kad isure reči, slovom mogu disati na kredit. Trebalo bi telo svoje da sunčam na kakvoj steni, daleko od dokova sunovrata. Trebalo bi iz zemlje apatije u zemlju želja da emigriram. Sve da želim, ničeg da se ne odričem. Trebalo bi u mirišljavoj peni da se kupam, žilet veni da primičem. Takve pesme piše. Hvala. I ove feminističke pesme su u stvari angažovane pesme. Kod nas obično smatra da je angažovana samo ako ste politički angažovani, ali pročitat ću i posle nekoliko politički angažovani. Evergreen. Dosta mi usamljenih žena, tužnih, ucveljenih, napuštenih, čije duše plutaju kao boce s porukom bačene u more. Dosta mi je narikača, dosta saučesnica, družbenica, sestara, usedelica i udavača, večnih udovica, čija srca cure i kaplju poput pokvarenih slavina. Dosta mi je tog pogrebnog marša, nema više ništa s vama. Dosta mi je majčica, skočica i vernih ljuba oborenog pogleda, čuvar kuća lanskih snegova i rajskih vrtova. Dosta mi je vaših spomenara i herbarijuma, ispresovanih imena i ispeglanih bora. Dosta vaših zamrznutih talenata što se krčkaju u loncu njegovog omiljenog jela, vaše crne džigerice i pohovanog mozga, vaših praznih kreveta i uglacanog parketa po kome klizi mesečina umesto šekspirovske životinje s dvoje leđa. Nemam ništa više s vama. Dosta mi je vaših otežalih zadnjica, podvaljaka, podočnjaka, pobačaje, vaših dijeta, depilacija, ondulacije, vaših dekoltea, visokih potpetica, šliceva i ostalih hudica. Dosta mi je te nožice ispod stola, to pogleda ispod oka, licitiranja i rasprodaja, ko će kome, ko će koga. Dosta mi je vaših aperitiva i deserta, mladih stršljenova i bezopasnih bumbara, vaših slatkih otrova, na smrt voljenih i ljubavi do kraja života, vašeg sedmog neba što seže do vrhova njegovih cipela, vaših vitlejemskih jasli, njegovog međunožja, dosta mi je vašeg poželjama slušalaca, vaša Nevermore stara je pesma, Evergreen vaših kasnih proleća. Sve bi dale za jednog muškarca u liku bespomoćnog boga, vi Adamova rebarca, nemam ništa s vama. Igračica bih da sam na trapezu, hodačica po žici, ukrotiteljica lavova. Kroz obruč vatre bih da skočim u svako grlo ili srce, da bih se ponovo rodila u porođenim bolovima. Sve bih isto, a sve drugčije, i njegovu bih ljubljenu glavu na mom trbuhu sa lominom pladnju. Evo da napravim predah, pa pošto mi treba mnogo energije za ovu. Epilog. Nisu mi potrebne jahte i vile, ni agare i alpi, niti rubini i drago kamenje, krzno i hermelin, ni podgrejana ljubav, ni kukičani snovi, opšta ili lokalna anestezija u vidu banknota ili muškog odreska, nikakav Božić bata što sreću deli. Sve što hoću je ne da kažem, prolaznim stvarima, vladarima, modi za jedno leto, lošem vinu, hladnoj postelji, ledenom zagrljaju, lovorovim vencima i Noevom periju. Suviše slatkiša daje premalo slasti, a gorkih badema prežderah se, u mojim džepovima sitne želje, da se uspem tamo gde puca pogled, gde me se možeš setiti. Smejaću se svuda, plakaću gde stignem.
Govore da sam lakomislena, da mnogo zujim i zunzaram, da ne marim za rad i red, da bazam i landaram, da na sedeljkama osvanjivam, da se danju una okolo vozikam, da s nogu džin ispijam, da tako i piskara. Govore da sam brbljiva, da povazdan toročem, da jezikom kao zmija palacam, da mi ga već jednom treba otfikariti, da me treba po njušci zveknuti, da me treba ko muvu prikucati. Govore da mora da imam dobra leđa kad ne prezam ni od čega. Govore da sam namiguša, da flertujem bez pardona sa tuđim momcima i muževima, a da mi žene nisu mrske. Jedna opajdara i jedna kuja pričaju da šetam žutokljunce, amatorce, čerupam, da nikom ništa ne dajem za džabe. Govore da sam prolupala, da se na sav glas smejem, da se cerekam kao da sam šenula, ako mi šta nije po volji da plačem kao trogodišnje dete, gde god da se zateknem. Smejaću se svuda, plakaću gde stignem. Život je kandirano voće i ocat. U stihovih umećem u jednakim dozama. Moja je sintaksa štimovanje orgulja u venama. Gorim sa srcem od 500 vati. Istina, ne grejem, ali mogu da opečem, kao i jezikom, koga ne perem i ne stružem vimom. Ali što zgotovim, to i kusam redovno. Toliko puta se oprljih, a ne zaceli niko. Ipak nisam riba na suvom, iako na suvom pecam muškarce, krajičkom oka, dužinom suknje, somići tovljeni požudom, tu su da bi ih neko ćapio, što i činim neporičem. Ali ni nehajem za sve te trice i kučine, što se oko moga imena spliću, kao u plićaku čkalj oko trske. Iznad mene je nebo, u njega gledam, u zvezde rasute koje ne mogu skupiti niti hoću, nek se umnožavaju, nek se pare i nek se umnožavaju, neka bude tako. Jutarnji bluz. Sama ležem u krevet, sama se budim, krmelje brišem, dižem šiju, gledam u pod, buljim u tavanicu, dići se ili se ponovo stropoštati, navući ćebe na glavu ili uposliti tabane. Svakog jutra isto pitanje, ista potreba urasla u mene kao nokat, da mi se prošlost kao iznošena suknja ne vuče za petama od sabajle, da me svetlost ne ranjava svojim puščanim cevima. Izvući se ispod ćebeta nije sve. Ne diže se samo da bih noge protegla, da ustanem treba mi bolji razlog od šetanja šešira, kuvanja ručka ili brčkanja ega u peni i pari lakih komada. Dojadilo mi je da ležim ovde kao zaboravljeni prtljag, žuljaju me uspomene, budućnost me svrbi. Kao kopriva žare me svakojake misli, za susret sa javom moram biti spremna, podeseti nabor na suknji izraz lica, što mi je dojadilo takođe. Ima još. Dojadilo mi je da furam sreću, da glumatam zadovoljstvo, kao da mi je sve potaman, kao da mi je baš sad krenulo, da sam upravo odigrala životnu rolu i zvukla na lutri glavnu premiju. Žudim za nečim čemu ne znam ime, za nečim što bi mi izmenilo život, okrenulo ga tumber na glavačke, iskliznulo mi iz šina kojima se vozim po tačnom redu vožnje. Došlo mi je da pokupim svoje prnje i da nekud zbrišem, tamo gde niko ne bi znao za mene i gde bih zaboravila na samu sebe, kao na ljubavnika sa izbledelim licem, da činim samo ono što mi je volja, što mi se prohte, da za to ne tražim razloge, ne tražim pokriće, da jezdim drumovima brzim kolima, ne misleći ni na šta i ni na koga, dok unaokolo vrućina se tetura i klimakterično sunce me prati kao pas lutalica. Još dve iz ovog paketa, pa ćemo one angažirane. Biću opak babac, vidim biću opak babac. Mršava kao pljoska, kao i sad što sam. Ne od onih debelguzih što valjaju za sobom zadnjice, kako veli Selin. Ne od onih dobroćudnih babatetaka, u čije meke i punačke mišice lepo prisloniti obraz. Više nalik onim strašilima za ptice u našim baštama,
punim rumenih paradajza kao dečijih obraza. Ima takvih bakutanera, živahnih i ljubkih kao osice, sa očima na vrh čela, sve vide, sve čuju i imaju primetbe. Gunđala od rođenja, zvocaću i torokaću po vazdan, kokodakaću kao kvočka pilićima, o vremenima kada bejah mlada i zgodna cura i kada momke vrteh oko malog prsta, ždrepci pastuve dok krotih sevom oka, sevom suknje, prečutkujući sva neverstva i sve jade, kao izgubljene bitke general. Kao babcu sve će mi biti dozvoljeno da igram bridž i da plešem okretne igre moga doba. Okretaću se i saplitati o sobstvene štapičaste noge udenute u trup kao čačkalice u ćevap. Bakutaner i po, klicaće i aplaudiraće mi mladi pametnjaković iskupljeni oko mene, bakuta kao reš kifla sa susamom. Takva ću biti. Svakom zapadaću za zube kao i ranije, dok sa velikim šeširom i haljinom do poda budem šetala po predelima bivšeg života, mirišući žutilovku, diveći se vresu, o svaki čičak zakačinjući pocuknju dušu. Trebalo je ovdje piti nešto žešće. Moji prijatelji nisu mislili na to. Sorry, gospode. Švorc sam, gospode. Prazno srce, prazna pica, izvrnuti džepovi moje duše, u glavi tek po nešto zveči kao konzervi prilog za crveni krst. Tutni nešto Bogu u moj buđelar. Prazna sam i bez prebijene, srce mi pišti ko čajnik. Negde vidici pucaju od lepote, ovde sumrak, pritisko, kapke. Sve sam protraćila, proćerdala, sve spiskala. Sa ti udeli na hrani i seli pre nego što ubeležiš daj pljugu, daj kintu, daj kitu ovoj grešnici, daj mi danas. Niti sijem, niti žanjem, niti predem, tebe poslušah Bogo, sa ti pobrini se za me. Izležavam se do podne, danju una okolo cunjam, gluvarim, noću nad rukopisima ili po barovima dreždim, krvarim. Ujutru stajem na hladan pod srca tvog sina, tvog čeda, njušim njegovo međunožje kao keruša svoje male. Jer ti kaza, sve što hoćete da vama čine ljudi, činite i vi tako njima. Ali šutnu me taj čova, istrese me kao pesak i sandale. Više mi ništa ne ide od ruke, uska vrata, tesan put. Ne bulji u mene Bogo, ne drži me zemljina teža. Nacvrcana sam, gubim korak, ulica mi je sve krivlja, kuća sve dalja. Pruži ruku, pruži prst, ko luču, neko prut. Život cvili kao usna harmonika. Daleko sam zabasala, ne razlikujem više vrste ptica, biljaka, drveća, strane sveta, rečne od morskih riba, izvor od ušća, snove po kojima gacam, od ulice kojom njišem kukovima, više puta voleh zauvek. Moje srce beše vrela ringla, sad je vrč razbijen. Seks ne uprljan ljubavlju moje devize. Sve druge želje streso, ko kišne kapi sa kaputa, gospodi pomiluj, pevam o duši utopljenoj, koju ne mogu na obalu izvući, kao obešena divljač vise moje ruke. Pomozi, izbavi, daj mi usta na usta. Voleh gorka pića, žestoke momke i koješta još. Priznajem ti, Bogo, ne mimoiđe me ni jedan greh, kao tvoje telo moje srce je jasučić za igle. Sorry, gospode, nisam ja ni Marta, ni Marija Magdalena, tvoj sam ispljuvak, tvoja slina, sa sve stavi na kantar. Ne priteži i ne zakidaj, odreži. Obnevidi mi srce, liši me vida, patiti i platiti, gospodi pomiluj. Evo, ove političke, prvo ću dve pročitati koje su bile proskribovane jer su se nalazile u Šuvarovoj beloj knjizi koja beše to godina, mislim, 84. Četvoronoške,
Kaži da je belo i crno i belo, pasi redom kukolj i pelin, belo iznutra i spolja otežalog zavežljaja tvoga tela. Kaži da je belo, ono što se kuva gore, ono što se krčka dole, i onako ćeš i kazan kao sopstveni tanjir olizati. Kaži da je belo, i kad vrana gakne, i kad gavra na krov sleti, raj i pakao i sve ovo zemaljsko, kolektivna sisa, kolektivno jaje. Kaži belo, pođi za ruljom i stadom, pevušeći pesmice iz čitanke. Udeo ličnog smanji, lakše će ti biti kad budeš izdisao. Budi spreman, kazuj da je belo, danju i noću, Bogu i Pilatu i ovdašnjem bratu. Uvek sit, uvek u erekciji, sledbeniče nove religije, hodaj na sve četiri. Novi soj, to je takođe pesma bila u bijeloj knjizi, pod naslov je prodajem, u stvari citat, prodajem jahaće konji službene pse iz jednog oglasa. Uhranjeni timareni konji, dresirani službeni psi. Svakog carstva neizbežni elementi, jahan i pujdan soj, umnožava se spreman na trk i lov. Zadovoljni si ljubitelji teških sportova, trgovci na veliko i malo, dežurni vidari, berači lovora, samo još da se narod zahvali na ukazanom poverenju. Kriva sam. Kada me pitaju tko je kriv, odgovaram ja sam, Dubravka Ugrešić. Nisam se spalila, nisam gorela kao badnje drvce. Nisam presvisla, nisam naprasno umrla, nisam obolela od neizlečive, nisam ubila predsednika, nisam učinila ništa radikalno, ništa konačno, ništa za naslovnu stranu, ni za pamćenje pokolenjima. Ne tapšu me po ramenu prijatelji, ne izražavaju sućut znani i neznani, niti me kite lovorom, niti me stavljaju na krst domaći tuđi. Na moju kuću nije pala bomba, niti se u nju uselio nepoznati. Nisam pakovala, raspakivala kofere, nisam stajala u redu za vizu, ni dan noć u podrumu. Nisam bila u logoru, ni u zbegu. Nisam bežala glavom bez obzira, mimo išao me slučaj. Nisam nišanila, ni bila na nišanu. Nisam oslobađala, osvajala gradove, sela. Nisam bajala, nisam sejala pamet. Nisam pisala patriotske, nisam rodila nacionalnog junaka. Moj prilog istoriji ništavan. U svoju odbranu nemam šta da kažem. Ova se tiče ovoga što ću vam reći. Očajni psalam. Živim u očaj državi, u gradu očaju, među očajnim ljudima. Ja očajna, očajnog dragog grlim očajnim rukama. Šapuće mu očaj reči, ljubim očaj usnama. Iz očaja decu pravimo, u očaju davimo očajem kljukajući očajančiće naše, da produže rod naš očajni, ime naše očajno da pronose, očajnu decu rađajući, a ona još očajniju, i tako dalje. Jer Bog očaja nama vlada, i njegovi očaj i zaslanici, sočaj s pravicama što naše kuće očaje malaju, prozore zastiru očajem i vrata njime okivaju, očaj zidine dižući oko nas. Propovedaju očaj veru, ubiru beriće ti čar, učeći na svetom očaju, kojim ćemo zaslužiti život večni, da vaskrsne ljudski rod očajni. Jagnje koje luta, ne nalazeći kućišta i puta, zore i jutra, za vijek i vijekov. Prokleta nek si ruku uboga koja ovo zapisa, leta gospodnjeg 2013.
Rado, vreme da odjavimo prenos na naše slušalce i naravno da nastavimo ovde. Poštovani slušalci, Radio Beograda 2, koji ste u svojim domovima i automobilima, evo jednog lepog pozdrava sa Kolarca, bilo je ovo večer Radmile Lazić, a vas molim da pozdravimo slušalce.